Ovo predavanje nosi naziv Upotreba dragog kamenja u religijske svrhe. Predavač je Nenad Stančul. Veza čoveka sa samim sobom, planetom Zemljom i duhovnim sferama čini neodvojivu celinu. Kristali osnažuju te veze i podsjećaju nas da smo i mi deo prirode. Nenad, kao teolog po struci, a geolog po strasti, najbolja je osoba da objasni iskonsku vezu religija i dragog kamenja. Znanje je sticao kako u Srbiji, tako i u Grčkoj. Učesnik je brojnih projekata, mapiranja terena i geoloških istraživanja, a njegov humanitarni rad je prepoznat od istaknutih institucija. Nenade, prepuštam ti reč. Fantastična najava. Hvala vama, dragi prijatelji, što ste odvojili vreme da dođete da me čujete i uopšte da imate interesovanje za ovu temu. Izvolite, izvolite. Ono što je zanimljivo, evo i za mene možete da vidite, a to je jedan novčić od žada, sa njim počinjem, u stvari tačnije to je disk od žada. Zašto to? Zašto kao prvi primer? Pa negde najstariji zapisi koji govore o korišćenju dragog kamenja u religiozne svrhe, znači ne u svrhe dekoracije i ono što su radili ljudi od preistorije pa do danas. Možemo naći u preistorijskim, odnosno u grobovima ljudi od pre, ne znam ja, perlice, od drveta, od kosti, šta ja znam. U religiju ga praktično uvode Kinezi pre 5.500 godina, postoje određene bitke. Stradao je jedan kineski vladar, neću vas daviti sa tim pojedinostima i imenima. Uglavnom, njegova ljubav prema žadu je bila velika i on je prosto uveo na svoj dvor, pa posle u celu kulturu, ideju da je žad kamen besmrtnosti. Dok je bio živ, dok je nosio žad, smatrao je da ne može da pogine, odnosno učestvovao je u bitkama, u ratovima. Nosio je jedan ovakav sličan disk od žada, koji je verovao da mu daruje, da mu daje besmrtnost. Međutim, to je posle eskaliralo. Na sledećoj fotografiji ćemo vidjeti odelo od žada. Znači, ovo odelo od žada predstavlja odelo besmrtnosti u koje su se isti ti kineski vladari, nakon njihove smrti su ih u ovo odelo oblačili. Ono što je zanimljivo za ova odela je da je za jedno bilo potrebno preko 10 godina da se napravi u ono vreme, što će reći da su majstori 10 godina izrađivali jedno delo. Možemo i sledeću fotografiju. Nema ih mnogo u ovakvom stanju i ovakvoj formi, kao što vidite ovde. Uglavnom se pronalaze fragmenti, a ovo su kineski vladari iz dinastije Ming, koliko je na ovoj slici prikazano. Specifično je to da njihova, da kažem, ondašnja religija je bila paganska, tek posle, da kažem, dolazi budizam, teoizam i šta ja znam, kasnije uvode u ceremonijalne svrhe žad, koriste ga kao posude od žada za obredna ispijanja. Ne bih da dajem neke paralele koje nisu baš tačne. Uglavnom, to su neke vrste religijskih obreda gde se ispijaju određene tečnosti, sokovi iz tih čaša. Jako je bilo da budu, bilo bitno da budu od žada. Još su verovali da obezbeđuje besmrtnost, a verovali su i da obezbeđuje i sreću. Pa i danas, znako koliko volite minerale i bavite se, imate kolekcije i zanima vas, znate sigurno da je u Kini žad najpopularniji. Danas dan nose bengals na rukvice, to je, mislim, sad već i u Indiji i tako dalje, prešlo je u budizam, koje se nose za sreću, odnosno za zaštitu, kao što mi, ne znam, nosimo krstić ili šta ja znam šta drugi nose, jel? Tako oni nose žad. Meni je zanimljiva njihova priča, jer oni napraviše od jednog minerala celu istoriju. Možemo i sledeću fotografiju, ovo je ruka, gde možete da vidite detalje sa pločicama. Znači, svaka pločica je vezivana sa tkaninom. To nisu žice kao što
se čini na fotografiji, to je svila, izvolite. To je svila ili posebna vrsta tkanine, rukavica iznutra tkana posebnim radom sa posebnom simbolikom koja takođe govori o besmrtnosti. Nažalost, ni jednom od njih žad nije pomogao, svi su umrli, tako da od te priče nema ništa, ali kao što znate, ljudi se vrlo, vrlo teško odriču tako nekih čvrstih ubeđenja, jer volimo laka rešenja. Lako rešenje je da se stavi kamen u džep i da onda on radi umesto nas. Evo, Kinezi su to pokušali, nisu uspeli. Možemo još jednu, ako ima iz ove serije sliku, ako ne, onda ćemo ići dalje. Možeš mi prikazati smaragdnu džamiju. Ne bi mnogo da vas davim s ovim temama, pošto je vremenski smo ograničeni, pokušavam da pretrčim, da znate da ovo moje blebetanje je zato što želim brzo da ispričam ove neke uvode. Tako da, poenta je kad dođemo do hrišćanstva. Ono što je zanimljivo, u islamu, recimo, nisam ni znao pripremajući građu za ovo predavanje, znajući kako izgledaju džamije po Srbiji, Bosni i okolini, osim toga i kroz sopstveno školovanje, upoznavanje sa drugim religijama, znam da se džamije u principu ne ukrašavaju, da su ispisane tekstovima iz Kurana, eventualno su one zastave zelene, ne znam ako je to neko viđao ili neko je te veroispovesti, na kojima piše Bog je velik, one vise u levom i desnom uglu, centralnom uglu džamije. Jedino od dekoracije i od tekstova šta oni priznaju, to je tekst iz Kurana koji se ispisuje po zidovima. I sad, dešava se zanimljiva stvar da od samog početka islama i u stvari od početka građenja molitvenih objekata, džamija u ovom slučaju, oni su gledali da, a to je negde se sa tim i najviše slažem, gledali su da prostor u kojem se mole bude skroman jednako kao duša onog koji se moli. Znači idemo u crkvu, uživamo u skromnosti. Znači darovi koje prinosimo su skromni, sve sem unutrašnjih duhovnih napora je skromno. Znači idemo da se molimo, tu dajemo maksimum, a sve ovo ostalo je sporedno, nije ni toliko bitno, može i ovako i onako. Naravno imaju oni neke svoje odrednice kako treba džamija da izgleda, koje su dimenzije i oblici. Ovde vidimo plavu džamiju, to je džamija u Istanbulu, najstarija džamija u Istanbulu iz 16. veka. Podignuta je, kao što vidite ovde, to su fantastični mozaici, uglavnom na malo manje fotografiji se vidi da su izobražene ruže. U ovim mozaicima ima, pretpostavlja se, nekoliko tona lapis lazulije. Znači, ovo je sve urađeno u lapisu, rađene su ruže, to je znači lapis, kad kažem lapis, mislim pigment od lapisa, znači mrvljeni lapis mešan sa određenim smolama, cementacijama, i onda se radi ovakav jedan dekorativni zid. Možemo i sledeću. Evo ovde vidimo plafoni, ovako izgledaju plafoni te džamije. I pitanje je bilo zašto je ova džamija ovako ukrašena posle svih njihovih džamija koje su, kažem, obične. I onda se kaže, dešava se da mesta na kojima se prave ovakve džamije su mesta od izuzetnog značaja. Ovde je bio slučaj da je Ahmed i Muhamed, sinovi šiitskog imama Muse al-Kazime, koji su izbegli u Širaz, to je bio jedan rat, a sad to ne davim. Uglavnom, Ahmed je poginuo u tom ratu, nisu našli njegovo telo. Nakon nekog vremena, pa recimo, bitka je bila u 10. veku, oni su ga našli u 16. Znači, nakon nekog vremena, znači 5 vekova, je jedan od vernika prolazio tim putem, znači naravno više se ništa ni znalo, znalo se kroz istoriju da je tu bila bitka, prolazio, u jednom momentu je video da neko svetlo izbije iz zemlje. Prišavši tu, video je otvoren grob. Grob je pre toga bio zatvoren. Nije se primećio. On je video otvoren grob, u njemu je video leš, odnosno
ono što je ostalo, da kažem, ostao je oklop, odelo, mač, šta je već imao od sebe i na desnoj ruci na prstu je imao prsten na kojem je pisalo da je sin Muhameda, Ahmed i šta ja znam. Oduševljen tim mestom, osetio je i određenu vrstu blagodeti na tom mestu, javio je tamo svojim sunarodnicima gde su počeli da se skupljaju na to mesto, dolaze, prave hodočešća i evo u 16. veku počeše da prave ovu džamiju, završili su je 30 godina kasnije i sad je to jedna od najlepših džamija u Istanbulu. Isto tako, osim što je turistička atrakcija, tako je i jedna od bitnijih religijskih mesta u islamu. Imamo još jednu džamiju koju želim da vam pokažem. Ovo je još uvek plava džamija. Imamo drugu, ko ću ti reći za slike. Kristalna, jel piše kristalna ili kako? Da pokažemo to. Tu su, znači, to je džamija u Iranu. Džamija u Iranu koja je napravljena slaveći ime Božije, u njoj ima preko 100 tona kristala. Odnosi se na gorski kristal, na emerald, rubin, safir. Znači, idemo na sledeće fotografije da dođemo samo do unutrašnjosti. Izgleda zeleno. I sad ćemo to rešiti. Kristalna džamija, kako piše? Ne. Ovako to izgleda. Ja ne mogu da vam pokažem. Znači, to su lusteri koji su rađeni od čistog kristala, plafoni koji su rađeni od čistog kristala. Preko 100 tona kristala je ugrađeno samo u te svodove džamije. Zidovi su ukrašeni tekstovima, tekstovi su ispisani takođe od kristalnih pločica. Sad ovo su fotografije koje su lošijeg malo rezolucije. Evo vidite ovde. Ovo blješti, znači, to je sve gorski kristal. Ima delova koji su rađeni od staklenih pločica, to su uglavnom neki niži delovi, jer su se prosto bojali da ne bi turisti ili oni koji obilaze skidali sa zidova dekoracije, jer su od velike vrednosti. Tako da jedan donji deo, negde otprilike u visini 2 metra, je urađen u staklo. Ono što je zanimljivo za islam još jeste da osim telesne čistote, na koje insistiraju pre bilo kakvih molitvenih ili religioznih radnji, na telesnu čistotu, mislim na pranje sobstvenog tela, tako isto imaju odnose prema duhovnoj čistoti, a onda vidimo da su mesta koja se koriste za sabiranje radi molitve upravo ukrašena ovakvim lepotama i ovakvim dekorom. A zašto kristali? Zašto minerali? Mislim, u svim ovim prethodnim slučajevima ćemo doći do toga kada samo ispričam još ovo vezano za judeizam, jer eto, može biti zanimljivo. A nakon toga da uvežem u jednu suštinu u vezi hrišćanstva. Možemo sada, imamo tu prvo sveštenik, kako se beše zove, folder. Znači, što se tiče judeizma, tu je građa toliko velika da je nemoguće održati jedno predavanje na tu temu. Znači, sve ovo što se tiče hinduizma, budizma, može još nekako da se ispriča, nema neke specijalne problematike što se tiče toga, mnogobožačka kultura, 100.000 bogova i sve može. Tamo se jedu i pacovi, su svetinja i krava je svetinja i ne znam ni ja šta je svetinja, može ta fotografija za početak, tako da isto imamo bogova kojima se u hinduizmu i budizmu, bogova kojima se prinosi na dar lepota, ne znam, kristala ili šta ja znam, ukrašavaju se molitvena mesta i hramovi. Međutim, kod Jevreja je to nešto sasvim drugo. Ovde sliku koju vidimo prvo sveštenika Arona. Znači, to je prvi jevrejski sveštenik. Prvi među svima.
Ovako se oblačio, ovako izgledala ceremonija koja se dešava jedan put godišnje. Ta ceremonija se dešava kada sveštenik ulazi u svetinju nad svetinjama, jevrejska sinagoga ili ti jevrejski hram, i ovo se dešava pred prvim Solomonovim hramom. On ima tri sveta mesta. Prvo mesto je mesto za vernike, drugo mesto je oltarsko mesto i treće mesto se zove svetinja nad svetinjama, tako kreći drugi deo oltara u koji se ne ulazi. U tom oltaru se čuvao starozavetni kovčeg sa 10 zapovesti Mojsijevih i još nekim svetinjama koje su bile u tom kovčegu. I taj se kovčeg, starozavetni kovčeg sa tim svetinjama čuvao u zadnjem delu tog hrama, u toj svetinji nad svetinjama u koju sveštenik ulazi samo jedan put godišnje. Tada kada uđe, odnosno kada ulazi da izvrši prinošenje žrtve, on prinosi, u jevrejskoj tradiciji je to da se prinose jaganjci, telad i ima još nekih životinja, da sad s tim ne davim. Uglavnom, on ulazi u svetinju nad svetinjama, na oltaru praktično prikolje to jaganješce i ostavi se da ta krv oteče. Kad krv oteče, onda se ta hrana, taj jagnje uzme i pripremi se hrana, ispeče se, napravi se hrana i onda se ta hrana jede kao svetinja, jer je praktično izašla iz svetinje, prineta je Bogu i onda svi koji od toga jedu, to je nešto poput današnjih, mislim daleko je od toga, ali podsjeća na hrišćansko pričešće. Tako su radili. Znači, prvo sveštenik se oblačio jedan put godišnje ovako. Nije nosio tu pločicu kao što mnogi pričaju stalno, ne. Nosio je isključivo za prinošenje žrtve jedan put godišnje, jer tada ulazi u oltar. Ovaj opis, način na kako je izrađena, je dobijen direktno od Boga, jer Bog kaže Mojsiju, a za prvo sveštenika napravi poprsnu tablicu sa 12 kamenova, na njima ureži 12 plamenova, 12 imena plemena jevrejskih, pa mu zadeni ovako i onako, pa se veže žutim, crvenim, plavim i zelenim nitima, moglo je biti vuna ili neko platno koje su koristili, bilo je bitno bude žuto, zeleno, plavo, veži je ovako i ovako, poslaži ovako i ovako, sad da vas ja ne davim sa tim, mogu i da vas davim na kraju, možda će vam biti zanimljivo. Znači, uputstvo da se napravi, pa kaže, u prvom redu stavi rubin, topaz, smaragd, u drugom karambukul, safir, dijamant, u trećem ahat, ametist, lapis, u trećem hrizopras, oniks i jaspis. Svaki je u svom redu, svaki sa 12 plemena hoću da kažem plemena Izraeljevih, pošto su se tako zvali, i onda pred Boga izlazi noseći sve ono na prsima, znači blizu srca, ono što za koje prinosi. Znači, prinosi za svih 12 plemena. Nemo sledeću fotografiju koja je zanimljiva. Ovako izgleda Aron kada uđe u hram. Ovde pored njega vidite peče se žrtva koju će posle pojesti. Možemo i sledeću. Evo, ovako izgleda Aronova pločica. To je kamenje koje se nalazi u njegovoj pločici. Možemo sledeću. Onda idi u Satanailo file pa ćemo se nadovezati na ovo. Ili kako već piše. Tako. Ono što je zanimljivo, da nije prvosveštenik dobio poprsnu pločicu, eto tako, da mi budeš lep. Ne, dobio je poprsnu pločicu i svaki od tih kamenova, moram ustati za ovo, svaki od tih kamenova, da bi, jer svaki od kamenova predstavlja nešto. Evo ovde vidimo tri kamena, odnosi se na ahat, lapis i ametist. Ahat, jaspis, ametist. Tri plemena jevrejska sa njihovim simbolima, ovako su izgledali. Ova tri kamena nije imao onaj koji je bio prvi među anđelima, Satana, odnosno arhanđel Satanailo. Satanailo je prvi koji je uživao u lepoti kristala. Onda kada je bio anđel, odnosno arhanđel. Zašto? Zato što je Bog toliko voleo i kaže
U tebe sam utkao svoju svetlost, tebi sam dao da budeš lučonoša, da nosiš svetlost, nošeći Božiju svetlost, znači nositi nepristupnu svetlost, odnosno svetlost koja je takve jačine snage da je nemoguće prići. Znači, lučonoša koja je nosio svetlost. Da kaže, postavih te, opet Bog se obraća Satani, postavih te na tron da sijaš, da predstavljaš Božije svetlo, a pod prestolom tvojim su rubini, safiri, dijamanti. A zašto? Kaže da isijavaju lepotu tvoju, da isijavaju, znači da umnožavaju svetlo i onako veliku, da kažem, božansku svetlost. To je Božja ljubav, bila i prema Satanajevu i danas prema svima nama, dok naravno nije digao pobunu i pao sa zemlje. E sad, zašto vam ovo pokazujem? Na njegovoj pločici nije bilo tri, bilo je 9 kamenova. Iako je bio prvi koji je uživao u lepoti dragog kamenja, Bog je naravno sveznajući, bezvremeni, bez početka i bez kraja, on je znao za sudbinu Satanajlovu, pustio je da se to desi kako treba, ali iz svog znanja ukinuo mu je ova tri kamena. Šta znači ta tri kamena? Znači prvi, a to će biti zanimljivo, to znači i za sve ostale. Mislim, svo ostalo kamenje to znači. Nedostaje lapis. Lapis znači prevazilaženje. Onaj koji prevazilazi, onaj koji nadilazi, onaj koji može da podnese, da prevaziđe. Satana to ne može, zato nije dobio lapis. A kad nosioc carske loze, Bog mu u momentu kada ga zbacuje sa prestola i vraća na zemlju, kaže, od tebe loze carske neće biti. Što znači, opet govorim, Bog se njemu obraća pri postanju sveta i u ono vreme, a opet odnoseći se na današnje vreme, jer kaže, od tebe carske loze neće biti, jer on zna da kasnije dolazi njegov sin, odnosno Hristos, koji je carska loza. Pa mu kaže, carske loze nećeš imati, i skloni ahat iz njegove pločice. I treći kamen koji je sklonio ametist, kaže, nosilac tereta, ili onaj koji nosi teret. Satana ne nosi ničiji teret, ne nosi ni svoj. Odrekao se Boga, odrekao se trpljenja, strpljenja, ne može da nosi teret, ne može da podnese, da potrpi, znači, kao kralj gordosti, nema pravo da ima ametist ili ti kamen koji nosi nosilac tereta, onaj koji može da podnese. To su sad prevodi sa jevrejskog na grčki, sa grčkog na srpski. U suštini, nosilac tereta je trpeljivac. Znači, onaj koji trpi, koji može da potrpi, pa bilo šta da je, da mu izvade zub ili da potrpi uvredu ili šta god da treba da potrpi, on ne može. I zato nema taj kamen. Možemo i sledeći. Ovako izgleda njegova pločica, znači fali ahet, ametist i lapis. Možemo i dalje. Evo, ovde imamo primer upotrebe lapisa. Idemo na sledeću fotografiju. Evo ga. Upotrebu lapisa, ametista i ahata u plemenima jevrejskim koje pod čije ime spada ovaj kamen. Znači, ovo su nakiti. Ovde imamo čak neke delove grčkog nakita i rimskog nakita koje je pravljen na ametista. Takođe preuzeto iz jevrejske teologije, iz jevrejske religije i takođe su ih nosili isključivo ljudi koji su, znači, ukoliko je zadužio cara kao vojskovođa, kao neko ko je potrpeo poraz ili nešto, onda dobije gravirani prsten od ametista koji ovako izgleda. Možemo i sledeću, još nemamo više, dobro. Pretrčali smo ovo što je bilo, ovako malo da vidite, prosto da vam pokažem da se i kod drugih koristi. Ono što je bitno i ono što sam, o čemu sam najviše hteo da govorim, je da kako se dragi kamen koristi kod nas u pravoslavlju, pa i u katoličanstvu, da kažem, uopšte, slični su, gotovo identični su načini upotrebe.
iz judeizma vučemo korene, iz judeizma vučemo tumačenje kamenja i mi pravoslavci. Mnogi od naziva za drago kamenje su smišljeni od strane jevrejskog naziva, od naroda i dan danas se neki još uvek zovu jevrejskim rečima. Međutim, ono što smo povukli, da kažem, preuzeli iz judeizma, pa da kažem, to je taj opis koji se koristi judeohrišćanstvo, mislim, to ne postoji, ali eto, tako radi lakšeg izražavanja i terminologije. Mi smo preuzeli upravo to da se mesta molitve ukrašavaju. Pa je nekad bilo bitno ukrasiti oltar. Crkva se Sava nije toliko ukrašavala, ali je oltar bio ukrašen. Znači, to je bukvalno vezano za ono svetinju nad svetinjom. Međutim, kasnije, kako posle dolaska Svetog Save i kako kažu posle prosvećenja srpskog naroda, počinju da se grade manastiri koji danas znate Studenica, Manasija i svi ostali. Svi ti manastiri, bravo Suzana, odlično, svi ti manastiri imaju dosta dragog kamenja u svojoj upotrebi. Ovo je jedan od primera, uzeo sam fotografiju sa sajta Pokimice iz Beograda, oni to rade ovde u Srbiji jedini. Ali je ovo fantastičan primer. Znači, putir za pričešće koji se koristi u pravoslavlju je napravljen od srebra. Svaki putir je napravljen od srebra. Svaki mora biti od srebra. Može da bude od nekog drugog materijala, možda spolja. Da bude od zlata, da bude od nekog kamena, ne znam, oniks se dosta često koristi za putire. Ovo je od čistog srebra ukrašen rubinima. Rubin se u pravoslavlju odnosi na Hristovu krv kao crvena boja, na Hristovu krv koju praktično iz ove čaše pijemo kad jedemo pričešće, onda jedemo njegovo telo i pijemo njegovu krv. Logično je da bude ukračen rubinima, međutim i nije ni to krajnja suština. Kad gledamo ikone na kojima je izobražen Hristos, to možemo na sledeću ili treću fotografiju da vidimo jednu ikonu. Ovo je jedan isto sa rubinima zlatan. Idemo još jednom. Evo, ovdje vidimo ikonu. Znači, možemo primetimo da je odelo Bogorodice spolja plavo, a odelo Hristova odežda spolja crvena. Znači, imaju obrnute odežde. Njena odežda je spolja plava, unutra crvena. Znači, košulja, da kažem, podmajica je crvena, ogrtač je plav. Kod njega je obrnuto, ogrtač je crven, a odežda sama plava. To simboliše dvostruku prirodu njegovu. Znači, on je ovde ogrnut crvenim plaštom, što znači suštinska njegova priroda je božanska, odnosno plava. Za izobražavanje te prirode se koristi safir. U pravoslavlju ponekad i lapis i šta ja znam, ali safir uglavnom, masovno safir. Evo ovde vidimo na ovoj ikoni, to su ruske ikone iz, ne znam, 6. do 11. veka, gde su ukrašene safirima, biserima i rubinima. Biser ide kao neka neutralna boja, ali se posvećuje, u stvari ulaže u ikone, baš zato što se u Svetom pismu dosta često koristi kao primer. Ono, ne bacajte bisere pred svinje i slično, kad Hristos savjetuje svoje učenike, misleći ne na prave bisere, nego na bisere duhovne mudrosti. Pa se onda na ikonama uglavnom u pravoslavlju koriste ta dva kamena, safir i rubin. Ima naravno, kažem, i svega ostaloga. Mi u našoj crkvi u kojoj ja idem na bogosluženja, najviše se radujem kad iznesu veliki putir od Tirkiza, pošto je to specijalan rad iz, pre 2 veka je putir nastao, crkva je dobila za zaveštanje iz, mislim, da koristi sasud. Koristi se naravno samo kada je velik praznik, kad ima mnogo ljudi, jer je sam futir 5 litara. Što će reći da je velika čaša i da se iznosi kada se služe božićne liturgije, vaskršnje i tako, mislim, kada ima dosta naroda u crkvi. Ono što Hristos govori u Novom Zavetu je potpuno suprotno od onoga što govori Stari Zavet i to je negde neka teza i neka suština ovog predavanja što sam ja na kraju hteo ljudima da kažem. Bog je uvek želeo i uvek voleo da izobrazi lepotu, pa i čovekovu i njegovu i lepotu života, lepotu stvaranja, lepotu svega što je stvorio. Zašto je baš
presto, ne znam, Satanajlov bio na dijamantima? Zašto baš prvi prvosveštenik mora da bude ukrašen dragim kamenjem? Zašto putir, ikona moraju da imaju dragi kamen? Zašto ovo, zašto ono? Mislim, pitanja se postavljaju jer mi znamo u pravoslavnoj veri, uopšte u hrišćanstvu, slušajući propoved Hrista, on kaže onom dečku koji ga pita šta ja da radim, a da kažem spasim dušu svoju, on kaže, a znaš zapovesti, drži se zakona i učinit će šta treba. A on kaže, pa to činim od mladosti svoje, on bi nešto više da da. A on kaže, ako tako hoćeš, onda ostavi sve što imaš i ajde za mnom. A on se naravno, pošto je bio mnogo bogat, rastužio u tom trenutku i odustao od ideje da ide za Hristom, jer nije mogao da se odvoji od svog bogatstva. U tom kontekstu se i mi odnosimo prema bogatstvu i prema materijalnom prikazu, jer što kaže, ništa ne znači sad taj kamen, rubin, safir, ovako meni za posao mogu da ga gledam ili ne znam, da kitim samog sebe, ali suštinu dobija kada ga unesem na ono mesto koje mi je najbitnije, a to je crkva, to je oltar. Na tom mestu primamo, sa tog mesta primamo večni život, primamo oprost grehova, primamo iscelenje bolesti, uopšte primamo svu Božju ljubav sa tog mesta. I onda, ako je to mesto onoliko bitno za nas, onda je normalno da u to mesto uložimo sve najlepše. Da u mesto na kojem slavimo Boga, slavimo budući život i očekujemo mnoge božanske darove na tom mestu i investiramo sve što imamo. Znači da svakako crkva bude lepša nego moja kuća. Da svakako oltar ima lepšu sasude i posude nego što ja imam kući. To je negde bila ideja. Da se Bogu vrati ono što je on, uslovno rečeno, vrati. Da se Bogu prinese ono što je on nama dao još od Satanaila pa do danas. Jer zašto su nosili nakit? Kaže, kad nosiš nakit, u Egiptu je to recimo bila fora, da nose nakit, izuzetno veliki komadi, što veće kamenje, pa na kruni, pa na epoletama, na grudima, jer kada izađe da pregovara sa onim ko je došao, bio neki stranac ili nešto, on kaže, on se fascinira njegovim nakitom, izgubi koncentraciju i onda ga da kaže da na neke lake fore prevesla. E sad, imajući u vidu da kao hrišćani težimo ka razrešenju naših materijalnih potreba, tražimo duhovno, jer kaže koji traži carstvo nebesko, sve ostalo će mu se nadodati. Ako dobiješ to, sve ostalo će ti se nadodati. Nije potrebno tražiti ništa drugo nego spasenje duše. Pa ako to gledamo, onda nam je ovo sve višak. Međutim, možemo još neku fotografiju da vidimo ovako sledeću. Evo ovdje je ovo Bogorodica, ovo je čudotvorna ikona Bogorodice iz jednog ruskog manastira. Recimo, kažu, iseljivali su se ljudi moleći se pred tom ikonom. Protestanti kad to čuju naježe se, kažu kako moguće, pa to je slika, to je neko naslikao, napravio, ugradio, nema nikakve veze sa Bogom. Pa nema, zaista i nema. Ali ima onaj koji je stao ispred. On je stao pred tu ikonu tražeći inspiraciju. Ikona mu služi kao inspiracija, kao podsjetnik da je stao pred lice Božije, da je stao da se obrati Bogu. Pa kad pogleda u tu ikonu, onda gleda da se molitveno obrati i da na kraju krajeva zatraži ono što je hteo ili ispovedi ono što ga muči. Tako da su iz tog razloga insistira na upotrebi dragog kamenja u ikonama, sasudima i ostalo. Suštinski u pravoslavlje je to ušlo omasovljeno, da kažem, i ušlo u onom trenutku kada je patrijarh postao i car, odnosno car postao patrijarh još u ovome Vizantiji. Prvi patrijarh koji je bio car, kada je trebao da izađe da služi liturgiju, suludo je bilo da car izlazi u svešteničkoj odeždi. Pa su onda razmišljali kako da kao car, kao političar, kao vladar ima svoje oznake jer bez toga ne ide u narod, a da mu dodaju i verske oznake i onda je nastala odežda koju i danas nose episkopi i patrijarci kada služe službe, a to su one krune koje se zovu mitre. Znači mitra ide na glavu, rukavice idu, odnosno narukvice idu oko ruke, oblači se bela kecelja, felon,
jedan mali epitrahilj, veliki epitrahilj, mislim to su sve delovi odežde koja se stavlja na koju oblači episkop, a ukrašena je tako baš zato što podsjeća na vizantijskog cara, što je tada prešlo u tradiciju. Naravno, sveti oci su kroz istoriju uvek govorili mesto molitve, mesto svetinje, jedino mesto koje treba ukrašavati, jedino mesto na kojem treba, o kojem treba voditi računa. Oni o svojim kelijama nisu vodili toliko računa, živjeli su jako skromno, siromašno, oskudno se hranili, postili, ali kada je u pitanju mesto zajedničke molitve, crkva, mesto na kojem se služi liturgija, tu nisu imali pardona, u to su investirali sve najbolje što su mogli, što su imali, pa onda imamo i ovakve ikone, možemo i još ove dve da pogledamo čisto da vidite. Uglavnom na svakoj možete da vidite rubin, da li je rađen u ovalu ili facetiran, zavisi od starosti. Ako vidimo ikone koje su iz 11. veka, tu možete da vidite samo ovale, znači nema facetiranih rubina i safira, a ovi kasnije, jel, kada je facetiranje ušlo u širu upotrebu, onda su počele da se rade ikone. U Rusiji imamo sada u hramu Hrista Spasa ikonu Presvete Bogorodice sa preko 400 dijamanata, samo ugrađenih u ram, znači u ivicu ikone, a onda sama ikona izrađena od rubina, safira i dijamanata, mislim, ogroman broj i neprocenjive vrednosti. U crkvi stoji na specijalnom mestu predviđenom za bogorodičin tron i ograđena je trakama da bukvalno ne može da se priđe bliže od 5 metara. Inače, hram Hrista Spasa u Moskvi je ogroman, takav nemamo ni ovde u okruženju, ni u Srbiji. U suštini, ono što je možda zanimljivo, ja sad malo parafraziram ovo, pretrčavam, što je zanimljivo, jeste da drago kamenje isforsiralo svoju snagu u najvišoj New Age pokretima. Znači, kristaloterapija, ne znam, orgoniti, tako, slične stvari. Sad ja imam jednu priču koja je zanimljiva. Recimo, da imam malu knjižicu koja se zove Rajska piramida, koju je napisao sveti vladika Nikolaj. Knjiga koja piše o piramidi, u stvari u kojoj on govori o hrišćanskoj piramidi. Zašto baš piramidi? Meni bilo odmah zanimljivo sad baš piramida, mogu reći o hrišćanskom krugu, pa ga deliti na, jel, na razne jednake delove. Ne, baš ide piramida zašto? Ja kaže, piramida je u stvari geometrijski oblik duše. Kad bi dušu hteli da formiramo u neki oblik, ona bi izgledala kao piramida. Zašto? Pa kaže, zato što je donji sloj, pa onda on govori, koji hoće da gradi svoju piramidu, onda prvi sloj postavi od željeza, pa onda objašnjava zašto željezo, o čemu se radi, šta je podloga željeza. Pa kad to utvrdi, na to se misli, mislim sad da vam čitam iz knjige, misli se kad utvrdiš molitveno pravilo, kad se krstiš, kad uđeš u osnove crkve, kad primiš veru, kad naučiš jednu molitvu, dve, onda postavljaš prvi sprat. Onda gradiš drugi sprat, drugi sprat je ono što smo danas pričali. Trpljenje, podnošenje, razumevanje, pravdanje. Treba uvek pravdati drugog čoveka. Drugi sprat. Pa svaki sprat naziva prvi sprat željezo, drugi sprat je već ahat, treći sprat je ametis, četvrti sprat je opal, pet, sedam spratova, sedmi sprat dijamant. Pa čitajući ovu knjigu, pripremajući se, zanimalo me baš da li će neko od ovih ljudi koji prave orgonite, da li bi neko mogao možda da proba. Možda nije jednostavno pronaći dijamant za sam vrh, a možda da stavimo neki mali. Da vidimo kako bi izgledala piramida u orgonitu po receptu vladike Nikolaja. Osim toga, kad se Hristos obraća učenicima svojim pa ga pitaju, a kako će biti carstvo nebesko, kako će to biti, ajde nam reci. A on kaže, pa drugi Jerusalim će sići sa neba, kaže, spustit ću ga s neba na zemlju. A kako će izgledati? A kaže, zlatne ulice, ulice od zlata, zidovi od dragog kamena, pa onda nabraja, umjesto stakla kristali, umjesto ne znam ovoga dijamanti, umjesto onoga zlata, uglavnom ceo Jerusalim u zlatu,
u plemenitim dijamantima i dragom kamenju. Zanimljivo, zašto bi on to govorio? Zašto bi Hristos govorio njima da će carstvo u budućnosti biti puno dragog kamenja i biti od zlata? Šta to znači? Mislim, mi se ceo život učimo kao hrišćani, se odreknemo materijalnog, da nas to ne koči i ne vezuje za zemlju, duhovno možemo da napredujemo, a on govori da će buduće carstvo biti takvo. Upravo zato, kako drugačije objasniti čoveku dragocenost i značaj i veličinu onoga budućega carstva, nego kroz simboliku. Šta je nama ovde sad najvrednije? Šta je, koji materijal je najvredniji? Pa naravno, dijamanti, drago kamenje, zlato, srebro. A on govori simbolički, pa kaže, bit će od zlata, bit će od srebra. Možda i neće, možda će biti od etra, možda će biti nevidljivi, otkud znam. Ali simboliku koju koristi sigurno ima zašto. Na kraju sam se konsultovao i sa nekim, za sada još uvijek živim, svetim ocima koji imaju iskustva u ovoj temi, pa sam pitao šta vi mislite, oče, o tome, pa zašto, pa kako, meni nije jasno. Da li ima nešto tu? Pa kaže ima, sigurno. Od vajkada se znalo, kaže. Oko vrata je nosio, ne znam, kad je bio aga, kad je bio ovaj, kad je bio onaj, znalo se šta je nosio. Pa kad je imao prsten, znao se ko je prsten nosio, nije nosio svako prsten, je li tako? Celivaš mu prsten kad dođeš, ne znam, kod cara, kod episkopa, kod, ne znam, onoga vladara, nekog bana i slično, s čega sve nismo ovde imali. Znači, oni su nosili prsten, pa onda dalje, krunu je nosio kralj, kraljica, poprsja su nosili prinčevi, princeze i tako dalje. A sve to iz razloga, tako reći, te neke isticanja važnosti njihovog života. Znači, danas, kad vidimo ljude koji su nahićeni nakitom, a da razmišljamo mozgom i pameću ljudi iz onog vremena, rekli bi, ovi su sigurno mnogo zadužili svoj narod. Jer pogledaj kako mnogo nakita nose, kako su se lepo obukli. Mislili bi, veliki su dobrotvori, ktitori ili ko zna šta. A evo vidite, danas je to otišlo malo u nekom drugom smeru. Nemam ništa protiv nakita, protiv ukrasa, protiv dekoracije. Jedino što, mislim, treba biti iskreni i treba iskreno sa ljudima o tome govoriti, nije dokazano za sada nikakvo kristaloterapeutsko pomaganje kamenja, to taj fazon staviš kamen u džep i to zaista ne. Ima način kako pomaže, nije da ne može da pomogne, ima načina, ali to nisu radili New Age likovi, nego naučnici koji su se time bavili pa su merili aparatima, pa koliko kvarc vibrira, na koji način. Svaki sat koji imamo, koji se navija, znate da na satu piše kvarc, ono dole malim slojima, znači da ima kristal kvarca unutra. Baterija koja pušta električni impuls kroz kristal kvarca jedina može da vibrira tačno tako da bi mogla da meri vreme. Znači u svakom satu praktično imamo kristal kvarca. U svakom mobilnom telefonu imamo kristal kvarca. Takođe, možemo da pijemo i razne eliksire, da koristimo kao lek ili kao osnaženje organizma. Ima mnogo stvari koje su dokazane da deluju. Takođe, urgoniti i neke stvari koje se prave od toga, u smislu, sa čovekom sa kojim sam razgovarao, on je inženjer nekih tehnoloških nauka, šta znam, bavi se time dugo godina, postoji varijanta da može orgonit da odvlači zračenje nekog elementa, recimo televizora, kompjutera, ne znam, telefona. Pa sam ja onda čak doprimio na poklon ovaj jedan mali orgonit koji nosim na telefonu, ovde ne vidite, možda je crni jedan zalepljen ovde, koji kaže pomaže kod zračenja. Duše, nisam ništa primetio, posebno sam što sam razbio ekran, pošto je nestabilan telefon, ali ovaj, verujem da pomaže. Imamo u svim medicinskim sredstvima, pošto parcijalno se bavim psihoterapijom, kada se daju lekovi za mentalne bolesti, svaki od tih lekova sadrži teške metale, uglavnom aluminijum. Znači, bilo da pijete lek za anksioznost, depresiju, sedativ, manične neke poremeće, svi ti anksiolitici, sedativi u sebi sadrže teške metale, i znači aluminijum uglavnom,
koji onda dolaze u određene centre u mozgu i blokiraju električni provod između neurona u mozgu. Praktično unosimo teške metale da bi oborili jedan superaktivan um koji je prebacio u ono stranu. Tako da nije da ne pomaže, pomaže. Isto tako zna se za srebro, antibakterijska svojstva, kao što sam rekao, u putirima. Unutrašnjost putira je uvek od srebra. Kašikica kojom se narod prečešćuje je uvek od srebra. Zašto? Zato što svaki put kašikica o putir dodirne, svaki put se nova količina iz putira koja se izvadi, izvadi se iz čiste posude iz srebra koje je antibakterijsko. Osim toga, postoji ritualno pranje ruku pre samog pripremanja pričesti i šta ja znam, da bi se izbegle neke, ne daj Bože, kao što smo imali za vreme korone, raznorazne špekulacije, pa su govorili nemojte ići u crkvu da se pričestite, dobit ćete koronu preko kašikice. A ljudi idu u crkvu da se pričeste da kad umru ne odu u pakao, a baš ga briga hoće dobiti koronu ili neće dobiti koronu. A na kraju krajeva niko nije ni dobio. Evo ja znam koliko je nas u crkvi bilo stotine. Bilo je neki ljudi koji su se razboleli pa došli bolesni da se pričeste, pa opet nikom ništa nije falio. Jer kad i svetinje uzimaš, onda jedina briga ti je da kako ćeš biti blagodaran, a ne šta će ti se, ne daj Bože, zlo desiti. Evo, malo sam pretrčao, ne bi da duljim dalje, imamo sledeće predavanje. Ako imate neka pitanja, rado ću vam odgovoriti. Ovo smatrajte uvodnim predavanjem. Očekujemo da ćemo na ovu temu govoriti još jednom, eventualno u pokrajinskom zavodu ili na jednom od mesta sa kojima kao udruženje sarađujemo, pa ćemo proširiti malo temu i da gledam da ima dosta zanimljivih stvari, možda koje bi bile svrsishodne da se upotrebe, a gledao sam da ih nekako isečem, sažmem. Velika je građa zaista uzeti upotrebu drago kamenja samo u pravoslavlju dovoljno za jedno predavanje da pričam 3,5 sata i ne bi ispričao sve. Gde su kivoti? Zašto se mošti svetitelja polažu u kivot? Od čega su kivoti napravljeni? Sve to ima veze. Znači, ne možemo materiju isključiti dogodno na ovom svetu živimo. Ne prave se kivot od bilo čega. Mošti Svetog Simeona su u mermernom kivotu, ali je sam sanduk od tisovine, a u sanduku od tisovine je srebrni sanduk. Znači, zašto je srebrn, zašto nije drveni, zašto nije gvozdeni? Znači, sigurno ima nešto radi, nečemu služi. Inače, mošti Simeona Miroточивог toče miro, i to na jednom delu gde je taj kivot od mermera puklo. I to je bilo pre 300 godina kad je počeo. Puklo kivot. Iz njega curi mirotoči miro. To kaluđevi skupljaju kada se desi. Ne dešava se stalno i non stop, nego na navrate ističe miro. Onda se postavljaju vatice i krpice koje to miro sakupljaju. Posle se to onda pakuje i deli narodu za blagoslov, svako može sebi da ponese, da se pomaže kad je bolestan, prehlađen ili ako ima nekog bolesnika u kući. Tako da širok dijapazon upotrebe dao kamenja u svakoj religiji, u pravoslavlju, u svaku crkvu kad odete vidjet ćete zlato, srebro, drago kamenja, na svaku liturgiju kad odete vidjet ćete zlatom protkane odežde, zlatne krsteve. Znači, suština je da ono što lepo imamo, i ono što lepo što koristimo, prinesemo u najsvrsishodniju upotrebu, a to je upravo blagodarnost Bogu, jer sve što imamo, sve smo od Boga primili. I život, i telo, i okolnosti, situacije životne, i bolesti, i dobro i loše. Pa ako ćemo primati dobro, primit ćemo i loše sa jednakom zahvalnošću. Tako da, eto, ako budete u prilici da budete u nekoj crkvi, nekom manastiru, obavezno obratite pažnju kada, a ukoliko ta crkva ili manastir imaju neke mošti ili kivot sa moštima ili neku posebnu svetinju, delić krsta, delić moštiju, delić odežde, svakako možete videti da se nalaze u srebrnim, zlatnim, kristalnim posudama ili ti tako reći malim sarkofazima koji te svetinje čuvaju. I mi isto
na krštenju, kad obavimo krštenje, kad sveštenik uvede vernika u crkvu, odreže mu kosu, pa kaže dao si mu od svojega tela, on ti daje od svoga tela, ti mu daje od svoga tela, to se odnosi, znači on tebi uzme kosu, a ti ćeš kasnije kroz pričešće jesti telo večnog Boga. Pa onda tu kosu koju zalije u vosak, sad vidim da je to, da kažem, neki trend, pošto ljudi ne znaju šta s tim da rade. Oni misle da sad to treba nešto, da je to sad sakralni predmet, ta kosa koja se odseče na krštenju, pa ne znaju šta će s tim da rade. I onda se neko dosetio u crkvi da skine narodu muku s vrata, pa je napravio male kutijice koje su od poludragog kamena, kažem, često oniksa, ahata i tako nekih ne tako skupih materijala, pa se onda u te kutijice odlaže taj pečat sa krštenja sa kosom. Tako da kažem, velika je upotreba, međutim, ono što ljudi danas ne kontaju je da lepota života dolazi iz zajednice sa Bogom i najbitnija stvar koju treba kao ljudi, na koju treba da obratimo pažnju, je da tu zajednicu ostvarimo. Sve ostalo je manje bitno i sve ostalo sledi. Kako napraviti zajednicu sa Bogom? Pa tako što ćemo ono otvoriti svoje srce, pogledati prvo jedni u druge, u svoje bližnje, one pored sebe, pa pravdajte ljude. Pravdajte, nemojte ih osuđivati, jer onaj što nema ona tri kamena, onaj osuđuje. Stoji pred prestolom i za svakog od nas govori, ona nije dobro uradila, onaj nije dobro uradio, ovaj je slago, onaj je ukrao. Ako mi ne budemo jedni druge pravdali, ko će nas opravdati? Kad imamo takvog neprijatelja koji govori protiv nas. Znači, prvi korak i prvi, da kažem, religiozni korak je upravo to, okrenite se ljubavi, jer je Bog ostavio dve zapovesti, odnosno jednu. Prva je ljubi Boga svim srcem, svojom dušom, svojim telom, svojim, druga je ljubi bližnjeg kao samog sebe. Ako je prva ljubav i druga ljubav, znači zapovest je isključivo ljubav. Znači nema zakona, jer je on rekao ja sam došao da ispunim zakon. Došao sam ja da uradim. Kaže, došao sam ne da mi služiš, nego da ti služim. On je došao nas radi, da nam pomogne. I onda kaže, ako ćete da radite u pravom pravcu, upravo se okrenite jedni prema drugima, podržite jedni druge, pomozite jedni drugima, opravdajte jedni druge. Pa kad neko kasni, kad neko, ne znam, radi nešto što ne... Probaj da razmisliš zašto je to tako, pa kaže, pa možda je umoran, možda je ovo, možda je ono, pa baš se trudi, pa evo danas je zakasnio. Nemojte biti laki na osudu, nemojte biti laki na što kaže, imati brze noge na greh, onda ste sve ispunili, kao što je onom momku rekao, drži zakon i ispunio si sve.